Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Poštovani gledalci, mir Boži i Hristos Voskrese, vaistinu Voskrese. U večerašnjoj emisiji zanimljive teme i gosti. O čemu pričamo i koje su večerašnje teme, pogledajte posle kratke najave i EPP bloka. Dobrodošli u novi ritam. Gledate Ritam grada. Vapiano. Istraživanje ljudske duše i svesti. Škola crtanja i slikanja. Šapat snova. Gledate Ritam grada. EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Neprevaziđeni stil za svaku priliku. 022-316-111. Budite sigurni da ste kupili najbolje. Rezano i saksijsko cveće za sve prilike. Kućna dostava gratis. Da vaše voljeno biće zablista od sreće, darujte mu sa stilom najlepše cveće. Salon lepote Mimi. Svečane i modne frizure, nega kose botoksom, trajno ispravljanje kose, profesionalno šminkanje, za sve vaše najvažnije trenutke. Nadogradnja i izlivanje noktiju, privremene tetovaže. Probajte najnoviji hit, šišanje svećom, najbolja nega suve i oštećene kose. Salon lepote Mimi, Ćirila i Metodija 26, 310052. I 063-82-11594. Budite lepi i negovani. Vaš salon lepote, Mimi. Moje ime je Nemanja Savić, slušajte moj band Atlantida i gledajte emisiju U ritmu Pazove. Poštovani gledalci, moji vaši prvi gosti, muzički i moja gošća koja će nam predstaviti svoj band, Sabina Zaković. Dobro mi došli. Hvala. U pitanju je Vapiano i to iz Novog Sada. Tako je. Opušteno. Tako znači. Evo, Sabina, recite nam nešto. Bendu troje vas ima. Nas troje. Goran, pevač, Nikola, klavijaturista i ja. Vi ste od skoro u bendu, od avgusta. Pa ja sam od avgusta, da. Ja sam od skoro, a inače oni rade već 5 godina. Tako. Kako je u bendu? Kako vam super. Se dopada? Jel vas slušaju? Mene slušaju i čuvaju. Šta se svira? Kako se bira repertoar? Pa uglavnom zavisi gde radimo. Uglavnom radimo klubski repertoar. Radimo po klubovima i to je to. Je li ima razlike kada se slavlja rad i klub? Pa sve zavisi od atmosfere i od dana. Tako da, ali uglavnom do sada su bile dobre atmosfere. Šta vas ponese? Šta volite lično da pevate? Ja lično volim više da pevam zabavnu muziku, ali uglavnom radimo narodnjake, tako da privikavam se i na to. Nešto kasnije će nam se i Nikola pridružiti, klavijaturista, pa ćemo lepo uživo i da pevamo. Da. Kada ne svirate, kada ne pevate, kako odmarate? Pa ja uglavnom radim na radiju. Da, vi ste naša koleginica, radite u marketingu. Tako je, tako. Ja sam agent za reklame, radim na radiju, vikendom pevam sa njima i tako. Agent 07? 007. Je li ima posla, obzirom da... Ima, kako ima. Su vremena? Kako su vremena, ima toliko koliko... Meni treba bude. Biće do tamo do juna, još do maja ili tako, onda je pa pauza. Do juna je uglavnom neka sezona, onda kasnije ide leto, tu već reklame, šta uspem da ugrabim do leta, to je to. Posle rade pauze. Se većinom punoletstva, ali tako, svadbe nešto ne praktikujemo. Pa da, ne praktikujemo za sada, razmišljali smo o tome, vidjet ćemo još šta će biti. Da li možda možemo neku pesmu da očekujemo, možda neki spot? E pa nismo o tome razmišljali, ali
Predložit ću. Bilo bi lepo da nešto autorsko imate da možemo malo da vas slušamo i gledamo i na našem programu. Da, potom, potom, može biti. Sabina, hvala lepo što ste bili moje gošća. Poslužite se jajetom, poslužite se biohranom, sve je posno. Hvala. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Hvala lepo što ste bili moja gošća i dođite mi opet. Hoću, hvala. Izbaci bubice iz svoje lepe, lude, plave glavice. Ne budi dete, obuci papuče, dodaj mi jastuče, nežno me zagrli i ponašaj se prirodno. Skuvaj mi kafu, napravi sendvič, lepo ugosti i zadovolji me. Hej, moja dušice, ostavi lutkice koje te jure i stalno ti dosađuju. Ne budi dete, kupi mi haljine, srebrne lančiće, crvene maline i kartu do Amerike. Znamo se skoro, već 10 dana, daj mi svoj auto i ključ od stana. Hej, na sveže mleko miriše dan, ptice pevaju na sav glas, jutro njiše vetar, dodirni mi kolena, to bi baš volela. Hej, plavo nebo žuri u stan, žuti leptir mazi moj brat, jutro njiše vetar, dodirni mi kolena, to bi baš volela. Ti nikad nisi ni u šali o ljubavi sa mnom probala, uvek si neke odekaša kraj sebe u cuke vodala. Ako sam Boga zna, kada grožim postaj Boži. Ako sam Boga zna, odakle to i kako dođe, kad si rekla da me voliš. Ti nikad nisi ni u šali u ljubavi sa mnom probala, uvijek si neke odlikaše kraj sebe u cuke vodala. Al' ko sem Boga zna, da' si budna ili spavaš, imaš li pojma gde sam sad? Da' ti je šta znači ako čuješ da dolazi u ovaj grad? Da ti kažem da te volim prvi put, da izgovorim to, da mi tijelo gori kao što nikad nije gorilo. Kad si rekla da me voliš prvi put, kad si rekla to, kad si rekla da me voliš. Neke poštene, kad se maze, samo paze šminku da ne pokvare. Kao svetice, kao luđerice, noću spavaju, danju rade, umiremo do sade. Dajte neku lošu koju radi mašta, da mi igra oko stola, kupit ću joj svašta. Dajte neku vrelu, da me greje dako, kao Boga da me gleda dok je kitim zlato. Oh.
U ovom gradu ti si zveri, ne znam što se noći te u srcu alarm je oglasio. Da kaže stani ne idi tu gde si poveo me i za mnom svetla odmah ugasio. Te usne što pritisle su moje, bile su ko dugme za samo uništenje i ljubila sam ludo ko da mi je poslednje. Bio si poziv koji se ne odbija od nesreće je samo sreća lošija kad treba da vratiš je, a tek si se dočepo nje. Taj mi se poziv sad o glavu odbija, ja samo luđa, luđa što sam starija i posle tebe ni sa kim ja ne mogu da spavam. Uvek sam bio karakter za neke pogubne stvari, živeo brzo žestoko jer prazno srce se kvari. Nisam ni slutio da ću te noći pasti lako, bilo je tako baš se omaklo, omaklo mi se, piće me dotuklo, svašta pio sam, video sve duplo, omaklo mi se. Došlo do kratkog spoja, nisam znao da je ljubav bolest moja, omaklo mi se. Srce je bilo pod ključem dok nije došlo do tebe i nedostižna sam bila, držala uvek do sebe. Nisam ni slutila da ćeš pod kožu ući mi lako, bilo je tako baš se omaklo, omaklo mi se, piće me dotuklo, svašta pila sam, videla sve duplo, omaklo mi se. Došlo do kratkog spoja, nisam znala da je ljubav bolest moja, omaklo mi se. Još jedan član benda, Goran Molnar, dobro mi je došli. Bolje te našao. Jeste svirili u Pazovi nekada, jeste imali prilike da? Jesmo, svirali smo Cafe Broadway, je li to ovde u Pazovi? Komšiloku, da. Da. Tu smo svirali. Pitao sam i Sabinu, pa evo i vas, jel očekujemo možda neku pesmu? Jeste o tome razmišljala, o spot? Pa ja sam razmišljao o svojoj pesmi, neka solo pesma. Radim nešto na tome, ali uskoro vidjet ćemo. Kako izgleda rad u bendu? Rad u bendu, pa ako je dobar timski rad, izgleda dobro. Ako je dobar vođa, i to onda izgleda dobro. Ali ako je loše, onda je loše. Mislim da je u našem bendu jako dobro. Slažemo se, svi smo onako jednorečni i ja vodim bend, tako da je tu većina stvari na meni. Va pijano pretpostavljam da je naša. Jeste, ideja je moja. Predložili smo više naziva, ali su se oni odlučili za taj. Kažu da je onako najopušteniji. Ne rade se svadbe, rade se samo punoletstva. Da. Radimo punoletstva, radimo te privatne žurke i radimo klubove i kafane. Sad ovo je sad popularno kafane koje više klubski repertoar slušaju i kafanama, pošto mladi izlaze u glavu. Kako se vi odmarate kada ne pravite, ne radite, spavate? Malo spavam, čitam knjigu, učim za fakultet, treniram. Šta ste upisali? Pravni fakultet, završavam na masteru. Raspevani pravnik? Da. Jel pevate na ispitu ili... Ne. Samo odgovaram. Jel možemo da vas očekujemo na ovim terenima u